Poštovani gledalci, kao što znate, jedna od stalnih rubrika u našoj emisiji je i ona pod nazivom AgroVi, odnosno bavimo se veštačkom inteligencijom, bavimo se digitalnim formatima, bavimo se onim što je najmodernije u poljoprivredi. Da bismo vam to prezentovali, obično moramo da krstarimo po internetu, jer se sve to dešava najčešće u onim najrazvijenijim zemljama sveta, preko okeana ili u Evropi. Na sreću, ponekad nam se desi i lepo iznenađenje u samoj Srbiji. Desi se srpska pamet, srpski stručnjaci i upravo zbog toga je danas kod nas u studiju gospodin Aleksandar Marotić, Saša Marotić, vrlo dobro poznat ljudima koji se bave agrarom. Saša, kao prvo, dobar dan i dobrodošli u naš studio. Dobar dan vama i vašim gledalcima i koristim priliku da vam se zahvalim na pozivu. Evo, razlog zbog kojeg smo vas pozvali je pre svega taj što donosi srpska pamet nešto novo u srpski agrar, odnosno vi ste na čelu tima koji je kreirao jednu digitalnu platformu koja se zove Agrobudžet sistem. Ukoliko ne grešimo, radi se o sistemu koji zapravo optimizuje poljoprivrednu proizvodnju i nije toliko teško koristiti ga kako bi ljudi mogli da unaprede svoju proizvodnju. Ali da ne bih ja pametovao, kada već imamo šefa autorskog tima, da li možete samo ukratko da pojasnite, dakle, koja je to definicija digitalne platforme koju je ova naša srpska, pre svega somborska pamet napravila? Da. Pa zahvaljujem pre svega na lepim rečima, punih optimizma. Pa evo, pre svega, znači, Agrobudžet sistem, skraćeno ABS digitalna platforma, se bavi optimizacijom procesa investicionog ulaganja u poljoprivrednu proizvodnju sa ocenom finansijske efikasnosti ukupnog investicionog ciklusa. Ono što treba istaći na početku ove priče, to je da je ovo rešenje kreirano, kako ste i sami naveli, samostalni sa snagama, sopstvenom pameću, i ono što ovo rešenje, recimo, ističe u odnosu na neka druga rešenja koje su trenutno prisutne na tržištu, to je da su ovo potpuno automatizovani procesi koji u svojem, da kažem, primarnom fokusu nemaju samo unapređenje tehnologije poljoprivredne proizvodnje, ona jeste integralni deo ukupnog rešenja, ali pre svega fokus se stavlja na optimizaciju investicionog ulaganja, kažem, i tu ocenu finansijske efikasnosti. Šta sad to konkretno znači za naše proizvođače? Pa znači da će oni možda po prvi put sad imati priliku da pre od počinjanja bilo kakvog investicionog ciklusa, a pod investicionim ciklusom podrazumevamo i ono što se kaže svakodnevnu godišnju, višegodišnju proizvodnju koju naši poljoprivredni proizvođači obavljaju, po prvi put će imati priliku da sa velikom preciznošću mogu da predvide sve one, da kažem, nedostatke i prednosti primene određene tehnologije poljoprivredne proizvodnje. Ono što je bitno, kažem, istaći, to je da će oni po prvi put imati priliku da u svojim rukama imaju potpuno automatizovane alate koji na vrlo, kako ste i napomenuli, jedan jednostavan način, na osnovu popunjavanja jednog, da kažem, vrlo lakog, da kažem, upitnika, pokrenuti jedan proces izrade investicionog procesa sa ocenom tih finansijske efikasnosti koji se publikuje u određenom formatu, koji danas, i to je možda i najbitnije istaći, predstavlja nezaobilazan deo u procedurama kada svi oni kao proizvođači ili potencijalni investitori poljoprivredne proizvodnje konkurišu u procesima za pribavljanje dodatnih finansijskih sredstava na finansijskim tržištima, kod subvencionisanja određene proizvodnje, kod zakupa državnog poljoprivrednog zemljišta, pogotovo onoga dugoročnog do 30 godina. Znači, oni faktički dobiju taj projekat, jedan dokument koji njih kvalifikuje u svim tim procedurama i na osnovu tog projekta će neko da donosi određene odluke da li su oni dovoljno efikasni, nisu, da li ta proizvodnja zaslužuje njihovu pažnju ili ne, a samim tim se, znači, korišćenjem digitalne platforme, oni svi svrstavaju u red onih poljoprivrednih proizvođača za koje se garantuje da su svoju proizvodnju radili na jedan tehnološki prihvatljiv način, a pre svega finansijski efikasan i isplativ način.
kada govorimo o efikasnosti, kada govorimo o isplativosti, naravno, ljudi će sami da se uvere da li im to treba, šta sve mogu da urade uz pomoć te digitalne platforme, ali ako se ne varam, ona je pokrenuta, evo, pre nekoliko dana, gde ljudi uopšte mogu da pronađu domen ove digitalne platforme. Pa naš domen je www.agrobudžet.com, znači mogu na internetu svi da nas pronađu. Za sva neka, da kažem, dodatna pitanja i pojašnjenja, s obzirom da se radi o zaista kompleksnom pitanju, koje nije, kažem, komplikovano, ali zaista traži neko vreme. Postoji i naša e-mail adresa, znači office@agrobudžet.com. Znači, 24 sata smo dostupni i za tehničku podršku, i za komunikaciju, i za sva neka dodatna pojašnjenja, tako da svi su dobrodošli. Ono što bih želeo da istaknem da svako onaj ko poseti našu stranicu, želeći da se informiše dodatno o raznoraznim aspektima koje digitalna platforma pokriva, moći će uz jednostavno ostavljanje svojih, da kažem, podataka, bez neke obavezne registracije, da nakon tog čina vidi jedan primer ukupnog projekta, kako on izgleda, kako su to alati odradili, šta se to radi. Ono što bih želeo da istaknem isto, to je recimo neka naša prednost u odnosu na neka rešenja koje su do sad prisutne na tržištu. To je da su mi napravili, ajde da kažem uslovno rečeno, jedan upgrade cele priče, pa smo uspeli da radimo optimizaciju tog investicionog ulaganja i ocenu finansijske efikasnosti i po pitanju, da kažem, te pametne poljoprivredne, diferencirane poljoprivredne, znači gde se jedna, da kažem, površina predviđena za proizvodnju ne tretira kao jedinstven prostor, već upravo suprotno, na kome vladaju različiti, da kažem, i klimatski i zemljišni uslovi, i čak smo uspeli da na osnovu naših algoritama i alata radimo tu ocenu finansijske efikasnosti i za diferencirane parcele zemljišta. Saša, ajde da probamo da pojednostavimo, a za sve ostalo, kao što ste i rekli, ljudi mogu i sami da odu na tu digitalnu platformu pa da vide koje su to prednosti koje eventualno mogu da ostvaruju. Evo, investicije je u pitanju, dakle, ja sam čovek inokosni poljoprivrednik, imam 100 jutara zemlje. Parcele su tu, ne znam, i 2 su na višem terenu, 3 su na nižem terenu, tolike su kolike su. Da li meni ta digitalna platforma može da dostavi zaključak i kako on otprilike izgleda? Šta bi bilo najoptimalnije da ja danas proizvodim? Upravo je to suština o digitalnoj platformi i rešenja koja nudi. Ne samo da ona može da ponudi i da kaže, nego vi znate kakva je danas praksa kod većine poljoprivrednika, šta kod nas u zemlji, šta, da kažem, i u svetu, sve u zavisnosti od dostupnosti i komunikativnih sredstava, ali kod nas, recimo, ako pričamo o Srbiji, još uvek se to svodi na gledanje emisija o poljoprivredi, nedeljom ispred televizora, slušamo raznorazne kompanije, institucije, agencije, sa svim svojim nekim predlozima kako da tu proizvodnju naprede u nekoj narednoj proizvodnoj sezoni. Tu su proizvođači, dorađivači, prometnici, svi oni faktori koji utiču da bi privoleli našeg poljoprivrednog proizvođača da se opredeli baš, eto da kažemo, za njihov proizvod. Ova platforma, što je bitno istaći, apsolutno ne favorizuje nikoga. Što se tiče svih onih, da kažem, i proizvođača i distributera, uvoznika, državnih organa, ministarstava, pokrajinskih sekretarijata, agencija, ne favorizuje nikoga. To je outsourcing platforma, to znači da se sa, da kažem, spoljne strane faktički pristupa alatima na platformi. Svi ti koje sam naveo jednostavno rade svoj neki, da kažem, dnevni posao i našem poljoprivrednom proizvođaču daju faktički, ajde da kažem, uslovno rečeno, ponude, obaveštenja, informacije o tome šta ih čeka u tom procesu zasnivanja same proizvodnje, negovanja, useva, skidanja, berbe, skladištenja, na kraju prometa, realizacije i tako dalje. Automatizovani alati, takozvani ti skup algoritama, na, kažem, predviđenim nekim kriterijumima koji su napred predviđeni, vrše selekciju svih tih ponuda. To je faktički neograničen model. U tom modelu može da učestvuje, ne znam, 10 dorađivača, 10 prometnika, 50, ne znam, distributera i tako dalje.
mi svim tim saradnicima koji faktički učestvuju u kreiranju tog nekog izveštaja, ovim alatima štedimo i vreme i novac u onom smislu dolaska do krajnjeg cilja, a krajnji cilj je poljoprivredni proizvođač koji treba da koriste određenu tehnologiju. I tu dolazimo do ključnog pitanja. Mi u stvari dajemo odgovor svim tim našim poljoprivrednim proizvođačima. Koju tehnologiju poljoprivredne proizvodnje je najefikasnije svrsishodno koristiti u narednom periodu? I to za svaku parcelu pojedinu. Za svaku parcelu i na nivou projekta po svim parametrima. Znači, naš proizvođač će u projektu da dobi od, ne znam, da kažem, desetine raznoraznih ponuda, svega i svačega što su inputi u poljoprivrednu proizvodnju, dobit će prečišćeno šta je za njega najoptimalnije da bi njegov neki rezultat na kraju proizvodnog ciklusa bio zadovoljavajući. Faktički da mu se ta proizvodnja isplati, a ne da kažem, na osjećaj radi to proizvodnju. Mi ćemo se složiti da većina od njih ima zavidno iskustvo u poljoprivrednoj proizvodnji, da većina njih, da kažem, i raspolaže i određenim mašinskim parkovima i tako dalje, i tako dalje. Ali ti ljudi jednostavno do danas nisu imali priliku, niti su imali informaciju, ili se pomalo zanemarivali, nisu znali koliko svaka faza tog postupka njih zaista košta. Ovde ćete imati priliku da znate po fazama, po tom takozvanom timeline-u ulaganja, koliko šta košta. Imaćete priliku, svaki naš proizvođač na vrlo jednostavan način moći će da nakon realizacije određene faze samog postupka unese određenu vrednost. Recimo, platforma mu je preporučila da se obrati tom i tom, ne znam, distributeru određenog semena, da uzme to seme koje košta toliko, da je setvena norma toliko. On će možda da izrazi sumnju i da kaže, pa vidite, meni se čini da postoji nešto i bolje osim ovoga što je dato u projektu, ja ipak neću umesto preporučenih, ne znam, 4.500 dinara za setvenu jedinicu, ja ću da potrošim 5.500. I ima mogućnost da unese tu vrednost u svoj neki log file, u svoj to, mi smo to nazvali, to je naša, da kažem, aplikacija zove se ABS kalkulator. Tog momenta, kada je on uneo određenu vrednost, koja nije u skladu sa onom što je projekat preporučio, pali se određeni alarm koji njega upozorava da je odstupio od parametara koji su mu dati i automatski preračunava u kolikoj meri je urušio sve one, da kažem, efekte finansijske efikasnosti. Onog momenta kad vi urušite određene parametre, pa samim time ste sebe diskvalifikovali kod onoga možda ko će vam sutra odobravati određena obrtna sredstva za finansiranje te proizvodnje. Dakle, Saša, ako sam dobro shvatio, point je u tome da cela ta digitalna platforma ima, da tako kažemo, dve divizije. Jedna divizija su sami i neposredni proizvođači, bili oni individualni ili preduzeće, potpuno nebitno. I druga divizija je taj outsourcing. Dakle, instituti, banke, proizvođači semena, uvoznici poljoprivredne mehanizacije, prodavci poljoprivredne mehanizacije, serviseri, osiguravajuće društva. Dakle, digitalna platforma omogućava ukrštanje tih podataka i tih saveta koje bi ova druga outsource divizija davala neposrednim proizvođačima. Bilo da je u pitanju zasnivanje proizvodnje, bilo da su u pitanju veće investicije. Da li mi se isplati da na ovoj slani gradim ribnjak umesto što samo kosim seno, da li mi se isplati da kupim traktor od 150 umesto traktor od 120 konjskih snaga. Dakle, na tom mestu oni mogu dobiti odgovore na ta pitanja kako bi njihova poljoprivredna proizvodnja bila što optimalnija. Tako je. Hteo sam samo da dodam, ne samo na ta pitanja, nego i na mnoga druga, s obzirom da platforma ne neguje, da kažem, samo pristup primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji, tog primarnom aspektu. Znači, obuhvatamo zaista širok spektar aspekata i govorimo našim proizvođačima šta ih to sve čeka na putu do konačne realizacije sopstvenih proizvoda. Da pojednostavim i da kažem, znači, apsolutno naš proizvođač ne znam, šta je zakonska regulativa za određenu vrstu proizvodnje, šta su određene takse, šta su određeni nameti. Jednostavno, vi morate u vašem nekom, da kažem, ekonomisanju u okviru gazdinstva preduzeća da uvažavate i takve neke, da kažem,
veličine koje vam definitivno utiču na neki krajnji rezultat. Ne možemo to zanemarivati. Ovim automatizovanim alatima mi smo obuhvatili bukvalno sve aspekte, kako da kažem, i onog privrednog života, ne samo onoga što se odnosi na poljoprivrednu proizvodnju, nego, eto, kažem, sintetizovali smo jednu priču u celosti da naš proizvođač po primitku tog projekta je apsolutno siguran kako će on to da radi. Ono što ponovo želim da istaknem, znači svi procesi su potpuno automatizovani, apsolutno ono što se kaže dostupni svakome, bez ikakvog, da kažem, problema su prilagodljivi za korišćenje, tako da pozivam zaista sve da iskoriste neko svoje vreme, posete stranicu, obrate nam se pismeno ili kako god, tu smo da ih polako uvedemo. Mi smo imali ambiciju da radimo promocije širom Srbije, ali usled ove COVID varijante jednostavno to je moralo da bude, da kažem, gurnuto u drugi plan. Zato vam se i zahvaljujem na pozivu i što koristim priliku da se na ovakav način predstavimo široj javnosti. Vama svakako hvala na gostovanju i samo da napomenemo, ako se ne varam, ovaj proizvod srpske, da kažemo, somborske pameti nije dostupan samo u Srbiji. Vi ste uspeli i da izvezete ovaj proizvod. Pa u postupku smo tog izvoza, pokrenuli smo jedan startup za područje Istočne Afrike, za zemlje kao što su Kenija, Etiopija i Tanzanija. Formirali smo tamo jedan tim, logistički tim koji upravo priprema ovo naše rešenje za, da kažem, ozbiljniji upliv tamo u institucije. Prve neke razgovore očekujemo možda negdje u aprilu i maju. Neke smo već imali. I kako bi rekao, Bože zdravlje. I mogu da napomenem da nismo jedini na tom tržištu. Iz Srbije ima još kompanija i firmi, što me posebno raduje. I to pogotovo onih firmi koje su otvoreni za saradnju, tako da mislim da ćemo se, eto, Bože zdravlje, možda na nekim trećim tržištima preudružiti nego kod nas. Odlično. U svakom slučaju želimo vam puno uspeha u daljem radu, a naši gledalci i poljoprivredni proizvođači, ali i outsourceri imaju priliku da i sami pogledaju tačno o čemu se tu radi. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama na pozivu.